zavidim. Tako bih volila da ja dođem ovako tu da sednem, a neko drugi sad sve to radi, a ja ovako i uživam i čekam da bude gotova hrana da dođem da probam. Ne, to je stvarno, pretpostavljam da se slažete, onako na lenja popodneva, kada vam se ništa ne da, jel da? Ovo je jedno od njih. Ali dobro, kad smo svi zajedno, pregurat ćemo, ajde na kraju krava pravit ćemo neke dobre klope pa ćemo uživati. E, imam jednu igricu. Zainteresovani? Yes. Kako zoveš? Mirjana. Mirjana? Da. Aj sa mnom. Ja ću da pravim neki sendvič za početak, nešto što može ujutro da se jede, a ako se nekom ne jede sad nešto konkretno, može očas posla to da napravi. A onda ću tebi da dam da nešto probaš, jednu igricu, pa ako uspeš, sve je tvoje. Baš. Za sad sedi i uživaj. I gledaj kako se pravi sendvič Monte Cristo. Evo ovako, potreban vam je hleb. Možete ovaj tost hleb, možete i obični, pa i njega stavite, samo neće biti lep u obliku kvadrata, već u obliku elipse, kako god. Dakle, maslac smo ovde rastopili i stavili na srednju temperaturu. Bitno je da bude srednja jer bit ću kao u sendviču i unutra sir, pa da bi mogao taj sir iznutra da se lepo istopi. Šta radimo? Uzmemo ovako dva parčića hleba i namažemo majonez, senf, ko šta voli iznutra. Može neki krem sir. Ovo je ovde majonez. Tako. Ovo sam sam stavila ovde na maslac, ali to i ne morate da radite. Iznutra da bude isto hrskavo, onda bude lepše, jer ovo će biti unutrašnje strane. Kad krcka iznutra, pa iz polja. Zatim, bitno da bude ovo maslaca, ne ulje, zato što bude lepše. Pa ali ako nećete, ne mora. Uzmemo parče šunkice. Ne, prvo ću staviti, izvinite, sir, da bi se lepše rastopilo. Ovako, pa parče pršute ili parče šunke ili šta god ko ima. Pa ponovo ide sir, pa sve to poklopimo i onda umutimo jaje i mleko. Recimo dva jajeta i malo mleka. Ovo je dosta slično. Kad pravimo pohvani hleb, prženice, evo, malo mleka, samo što je ovo dupli i unutra ima punjenje. Pa bude samim tim lepše. E, ovo stvarno mogu da naprave i studenti, oni koji žive ili su tek počeli da žive sami, pa još nisu navikli da spremaju neka jela, odličan je za doručak, malo jači za večeru, ali šta da se radi. Može i za večeru, šta nas briga. Sa svih strana, ovako. I onda stavimo da se lepo zapeče. Dok se on tu peče, ja ću staviti još jedan na brzaka. A potom, da bi dobila više, pošto će ovo biti sve tvoje, ukoliko naravno uradiš ono što smo se dogovorili, da ćeš probati. Tako, kao što smo rekli, malo sira, malo neke salame, ko šta ima, pa opet sir, pa preklopimo, da nam bude ovako lepo, pa u jaja i da se peče na srednju temperaturu, da bi iznutra se ovaj sir rastopio. Tako. E sad, tamo dok se ovo peče, da te sačeka lepo, sada dođi. Ti pokažem koja igra u pitanju. A onda ćeš da uživaš. Sve će biti tvoje. Ovdje su keksići. Isto koji brek trajanja odavno, tako da nije smak svetli ako ti padnu na pod, da znaš. Tako da uzmite nešto što vam ne treba. Čak ne mora biti jestivo. Mogu biti neke igračkice. Manje više. Da ne bude preteško. Tacna je bitno da imate tacnu. I sad stavljaš po jedan keksić gore i bitno je da ga baciš u vazduh i okreneš. Ako uspeš, onda stavljaš dva. I tako redom pa dokle uspeš. Može? Može. Ajde. Može, hvala. Si igrala neka to? Nisam. Nisi, ajde. Nisam. Ajde, ajde opet.
Lagano, samo onako visoko, pa onda... To! I još za malo! To! Sa dva. Ajmo. Bravo! Aj, sa tri. Ajmo. Ne morate iz početka. Slobodno tri, stigli ste do tri. Ja sam stigla do tri. Ma stigli ste do tri, stavite tri slobodno. Tri sam ja odradila. Ma stavite tri, stigli ste do tri. Tako. To, ajmo sad. Svaka čast. Ma, bravo. Bravo. Ja mislim da ste vi ovo zaslužili. Svaka čast. Hoćete još? Pa može još jedno. Ajde, ako mislite da može, hajde. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajde, ajde. Vidi, da se nisu raspadali... Na to ste mi bili tu. Mislim da si zaslužila, šta vi mislite? Oba. Da. Dođi, sedi ovde. Pogledaj iznutra kakav je ovaj Monte Cristo sandvič. Evo ga. Dođi, sedi, kako ćeš tamo da jedeš? Dobro, hvala. Tako, pa vidi kakav ovaj sir iznutra, lepo, vidi ovo rastopljen. Može malo kečapa? Pa, ne može, ne može. Ne može. Ne može. Onda ako bez, a ja ću na ovaj da stavim sa. Može. Može. Evo, viljuškica, nožić, mada to je najlakše u ruku i... Ali ajde, da budemo kobajagi malo fini. I jao, kako ovo meko, pa iznutra, hrsko, slobodno. Ne morate vi mene čekati. Prelep.